Kako im se granice? Prepliču se prsti, piruete na livadi. Moja sen i ja smo jedno. Ti i moj san se sprijateljujete. Između tebe i mene postoji međa i rastojanje koje se prelazi. Pretapaju se granice. Ulazimo jedni u druge kao lopovi, uhode, kao osvajači i porobljeni, kao pobednici bez pobednika i bez poraženih. Tu gde je sada plot, bit će različak ili kakav drug.